Evo jedno novo javljanje iz Rusije. Opet je s nama gospodin Krokap. Čekaj se pokrijeno mi se prsa ne ide. Da, makni maljava prsa. Da, nisam stigao malo mašinicom skratiti dlačice, pa ovako bolje. Nego da te pitam, da li je bilo teže dobiti vizu ili put do Rusije? Šta, viza je prošla glatko. Ovi dan smo skoro dobili batine od ove tamo konzulice, šta je tamo, što je neko radi. Ona baba je, da? Ajme, meni katastrofe, vrijeđanja, užas. Što ti to vidiš? I lagano nas je odsvikarila. Ne da je odsvikarila, nego prvo ne valja ovo, ne valja ono, a kad sam sliku svoju izvadio, slika mi je znači bila 2 mm šira od onoga, jel prostor, mislim 2 mm slika šira, bez veze, dakle. Jedna mi je frku složila kao da sam sliku sa zida skinio, sokirom, kao da sam sliku sokira, kao da su Tita prije držali. Nećemo lagat, ljude, slika je bila iz albuma kad si bio malo. Nemoj lagat, nemoj zajebat. Slika je bila iz, kako treba za američku vizu, sad za rusku treba 3 mm. Slika i prilika. Da, nemoj zajebat. I frku složila, 3 put mi vraćala kosp. I ja ispunim papir, vrati, kaže nisi ispunio sve. Šta nisam ispunio? Ili imam rođaka u Rusiji? Pa ako nisam ispunio, nemam ih u pičku materiju. Šta sam ti rođaka? Svi kad bio u Rusiji? Nisam, pa što nisi ispunio? Pa šta ak sam povukao crtu, znači nisam bio nikad. Šta treba crtat sad? Uglavnom, popušali smo turbo odjeb, kako je rekla, dođite drugi tjedan. Ne, problem je rekla dođite sutra, a drugi dan nije radilo je. Ne, rekla je da drugi tjedan mogu biti vize, dođemo u srijedu. Kako srijedu dođemo ako u četvrtak putujemo, je li tako bilo? Da. Onda je naš legendarni menadžer potegao svoje veze u Kremlju i sredio. Tako da smo onda glatko vize dobili, znači došli smo ujutro u 9, odmah smo bili gotovi u 2 ujutro iduću noć. Smrzli se, pokočili se tamo, reći neki dobri ljudi, našli neke pakice nam dodali. Koje ćevape donoši nešto? Donijeli su ćevape, da. Pokočili smo se tamo, dok smo čekali red i tako, šta će, bilo nesretnika koji mi, ljudi ganjaju neke radne vize, neki naši bajteri, nikad na red doći. Lijepa čekaonica je bila, čekaonica udobna bila, na, kako se ulica zove, Bosanska 44 i na cesti smo stajali, neasfaltiranoj. Smrzli se, pokočili se, ali dobro, brzo to, sva sreća pa sad veze potegu. Dobro da je zvao u Kremlju. Pa smo samo 6-7 sati čekali. Što da nije zvao Kremlj, bili bi za sat vremena gotovi. Ne, još bi bili tamo sada. A dobro, šta ti kaže, neka bilo pa prošlo sve to. Znaš šta kažu? Da je lako, ne bi nas zapalo moj stip. Svaka se neugodno se doživio, znaš, tak s tim vizama, znaš kad te ko stokute. Na kraju si još šta je rekla ova, kaže, ali ti znaš kad si ti rekao da ti putuješ 300 km iz Pule samo zbog toga, da se ne možeš drugi dan vratiti. Kako je rekla? Kaže ona kako ti je rekla, ali ti znaš da naši građani putuju 500 km napred hrvatsku vizu. Pa evo te, nisam ti ja... Pa njemu je 500 km u Rusiji samo do dućana je. Pa da, nisam ti ja vizu i sad mi trebamo po gulici dobiti što je hrvatska vlada, odnosno Europska unija uvela vize za ruske građane. Ma pustimo mi ozbiljne teme, nego reći ti meni ko ti sve piše na Facebooku i to, ko te maltretira. Jo, ima svega moj stip. Pa ima i dragi normalni ljudi, fini poruka, lijepi primjer, ali ima boga mi psihijatrije. Znaš, a ima stvarno, znaš, mislim, meni to smiješno, ja sam jedno, ne mogu ja očekivati sad da ljudi počitaju sve moje statuse koje sam napisao, ali znaš, care, legendo, disi, šta ima i tak, znaš, kao da smo u najmanju ruku, kao da smo bili 2 godine u Vijetnamu, znači 2 godine u Vijetnamu na proboju iz Vukovara i da smo ti Rexove čuvali po pribati. Eto, to najmanje tako, disi, i tako, znaš, mislim, šta si se da, svega ima. Dobro, mislim, nije to, ne kaže da niko to zlonamjerno piše, znaš, ne može se baš ipak neki red u komunikaciji. Bar sam ja jednostavan lik, volim zajebanciju, ali znaš, ipak čuj, ni vidio ni čuo, disi care, šta ima, pogledam ga, 17 godina je te fore, ja mogu biti, nažalost, mogu biti tata, jebi ga. A čekaj, a curice, šta ti curice pišu? Curice šta pišu? Pa ja, bude to svega onako pristojni porukice, onako, a bude psihijatrija, neko kao dosadno, znaš, tamo se ne smiješ odgovoriti. Provalim ti odmah ja psihijatriju provalim Milujke, jebi ga. Neki dan me zove, mislim, neću reći da je žena psihijatrija, ali nije ni daleko, jebi ga, s kakvim idejama. Šta kažeš? Pa javlja se, ženska se javlja, normalno, jedna poruka, druga, treća, peta, ja sam se negdje, po slikama sam vidio da sam se negdje sliko s njom, bila u lokalu kod mene, znaš.
Ja sam slikala se sa mnom. Vidim da stavila na tamo kod sebe. Za vrijeme radnog vremena ili poslije? Mani serija. Ne znam, nedelja kavi. Još je i sina, kćer, nemam pojma više šta je. Kao slika sa mnom. I sad, jedna poruka, druga, nisam uopće reagirao, treća, četvrta, znaš, di si, pa šta ima, pa neke, pa plačka pošalje ovo, ono, čekaj, to ne zaboravit ću treći. A najčešće se mi ona bockanja na Facebooku, znaš kad te neko bocka. Pa je kuži ženskica te neka bocka, ono Rafo. Što me muški bockaju, majku ti, to ospać. Pa i muški se bockaju. Kad je muškarac, kad vidi bockanje i muško, kad vidim, ono mi padne mrak. Ja znam to sad moderno i popularno, brate, nemoj, pičko, materno, znaš ovo. Dobro. I ova jedna poruka, druga neke plačke, ovako, to je zadnji okršen sam bio. Ja, ne budi ljen. Napišem, Zlato, a šta bi ti od mene? Pa da se vidimo na kavi ovako, onako, malo, znaš, eto, ne moraš ti bojati lijepih žena i te neke fore mi počela bacati. Pa rekao, ja ne volim ništa s tuđim ženama po kavama, razumiješ, šta mi treba uopće sjediti, razumiješ, ono. I onda kad mi je rekla, pa mi mrak na oči. Kaže, pa možeš ti, kaže, zašto ne bi ti svoju suprugu poveo, pa da nas troje fino sjedimo na kavi, malo popričamo, poznamo se. Da nemaš pametnija posla, ali? Znaš, ono, pa nisam svojom ženom u životu na kavi bio, majke moje. Sad ko će kura ženu na kavu voditi? Pa tako, znaš. Ko misliš tuđu ili? Ma sa svojom ženom. Svoju, pa nemoj Ne, tako. nijednu, nije u ali redu, znaš, nije u ono, redu. ako ćemo izaći, otićemo u kino negdje s klincima i sad, ne znam, idem sad ne znam, probudiš se ujutro, dijaš se cijeli dan, cijelu noć, sad još ujutro na kavu s njom. Mislim, to mi je bez veze. Koliko možeš pričati, to je strašno. Jel da? Pa ubio si mi mobitel, bateriju, sve mi je ubio. Ajde, serija. Morat ćemo prekinuti opet. Ne lačiš me tu Ali snimati dalje sad. ponovo ćemo snimiti nešto drugo. Ne možemo imati, učitavajući se 12 godina. Pusa, peace. Ma ti si,